Jel? A gdje ćemo mi? Gusta šuma je to. Mi smo vidjeli na navigaciji da je ovo neka jaruga. I krenuli smo unutra, nemamo pojma šta, kako i zašto. Da ne bude vrlo interesantno. Maybe crazy tamo. Gdje je ovaj moj maybe crazy? Maybe baby. Maybe baby je. Ne. Jaruga jeste, ali možda da. Ovdje. Pa levo. A šta je to? Neke rupčage, jame. Poješće nas stvorovi, jazavci. Tu da probamo da se probijemo, pa levo nekako. Ili da obiđemo tamo. Da se probijam. Hajde. Evo ovako. Da Junior ne čuje, ali mislim da će mi najebemo ovdje. Rekao si da ima. Gledaj, toliko je gusto da baš i ne vidim. Pa gusto i ne vidim. Što? Pa smo entuzijaisti ili nismo? Ovo ću samo kad bi mogu da prođem. Tandera mandara. Prdno sam od mukice. Ok, sad kao nizbrdo, znaš. Gdje si bre? Čekam. Šta čekaš? Da mi izgubiš? Ajde. Jedemo govna zajedno. Samo nemamo salvetu da se obrišemo. On to lomi, krši, cepa. Moram da zatvorim gorivo, izgleda curi. Mnogo sam nagnut na naprijed. Dobro. Dobro. Ima jazbina, da znaš. Mislim, više jazbina ima. Ko ti rekao da se gasiš? Dobro, sad mogu da se prevrnem. Sad udarim u drvo, smotam mi se volan u levo i ginem sa 3 metra visine. Op, op. Znao sam, evo ga. Ništa, uvatim se za drvo ovako. Ispravim volan, pa puštam kočnice. A gdje si ti pošao? Samo pitam. Može? Može tako? Može. Aha, evo sad ću. Ajde grahame. Ajde grahame. Dobar si. Hoćeš iskreno? Žmureo sam. Tako se najbolje drži balans. Jo. Evo da se... Ja vidim moje oči. Zaboravio sam da upalim kameru posle pauze koju smo napravili kad se Junior spustio. Evo krenuli smo dalje, Junior kreće
Od tamo i tu jarugu navodno smo našli. Valjda. A? A? Levo ili desno? Pravo. Pravo? Sigurno? Ne. Ni ja. Da li je ovo meko, tvrdo? Ovdje je tvrdo. Tvrdo je. Ej, dalje nema. Jedno da idemo ovdje napolje ako može. Ako može. Sad smiješ da ovaj kopis bio. Ne znam što mi je osjećaj zadnji točak jebote. Ko da mi smo iz blizine, a nije. Odgovorio bi ti kad bi mogao. Ne mogu da zah.
Bravo. Nije dobro. Sedeo si. Može bolje. Sedeo si. A? Sedeo si. Digao sam se na noge, ali tu kad me timno sam seo. Samo pita da li ja mogu. Kako se kaže? Bravo, bravo. Ne. Moj tata. Moj tata. Time out. Evo posle time outa idemo dalje. Evo kuda ovdje? Zabosi ga lepo. Znaš šta? Da vučemo na tamo, a? Aj tvoj taj prednji kraj do drveta tamo. Dobro. Aj sad ovako. Pređi tu. Jednu nogu stavi tu, jednu tamo. I uvati zadnji točak. Da sam ja Herkules. Sad ću ja s tobom. I dižimo ga, čekaj, samo da vidim da mogu da uvatim, stani. 3, 4, sad. Šta sad? Namesti se da ga povučemo ovamo i da ga spustimo pored drveta. A možda držiš ti? Čekaj. Aj pusti.
Zabo se volan. Dobre, promaši drvo. Ajde spušti polako. Neće. Beži. Beži. Guma. Attempt number 2. Izgubio si osjećaj, stari moj, koliko nisi vozio. Umoran sam, ne mogu da ga uhvatim. Vidim da ti klačilo, nikako da ga nađeš u sve. Ne mogu da ga uhvatim. Hoćeš ti prebaciti preko panja točak? Ne može onda krenuti. Ajde da si ja pomerim pa kad dolaziš da ga motaš odmah, a? Ajde bre, sramota nova guma, alo! Da mu napravimo malo prostor. Samo što ja ne znam ni kuću ovdje. Jel možeš sam? A? Jel možeš sam ili da dođem? Ja mogu. Snimio sam te. A? Snimio sam te. Bravo. Baš sam ponosan. Ali loš si krenuo sada. Junđe! Ala. Gas. Nije gas, nego je beta, ali daj mu gas. Umor, teško se diše, vrevo, vazduh. Sad je već dobro. Sad je dobro. Hoću reći dobro si se popeo. Jebenica, a? Šta je, crko? Jesi. Čekaj. Jebem ti mat. Moraš mi se side pomeriš da tu ga isteram, ne može naprijed.
Kako sam ja prošao koji spičke, ovaj neće da mrdi. Evo došli smo u civilizaciju. Hranimo se sa izgubljenim šećerom. Junior je tamo. Pleja. Mrtav. Naravno, posle vožnje napokon smo ih malo oprali. Ali to su opreni kao ono, mi se treba da im se divimo, ali smo toliko umorni da nema divljenja. Jednostavno, jedva čekamo da to parkiramo u kući, u garažu i čao sam ičas. To je naše istraživanje. Gotovo. On je... Kad sam se ovako loše osjećao? A kaže da se nikad nije ovako loše osjećao. Pa matori ga isforsirao je. Matori, mislim. Aj, čao se.